Vama ćemo i naravno do muzike koja se čuje sa razglasa, nama nije, s obzirom na to da smo pratili jedan čudan meč koji je odlučio arbitar, ja bih rekao koji su odlučili Vranjanci, čist penal nije sviran, potom nekoliko slobodnih udaraca, čist gol je poništen i taman smo se nadali da će se očistiti fudbal, međutim nije. Očistit će se, to je sigurno, jer čini mi se da je čišćenje krenulo već od ozgo sa severa naše zemlje i da će to čišćenje jednog momenta doći i ovde. Eto, ništa drugo što je vezano za to. Mislim smo danas po svemu, ali po svemu, po svakom segmentu igre zaslužili ne bod, nego tri iz jednog, da kažem, opet poklonjenog gola. Domaćini su poveli i to je bilo sve što su oni kažu mogli. Kažu da nije bila ruka. Ne, ja sam je video na 10-15 metara od mene, ja sam je video i ne moram da slušam nikoga, ja sam je video da nije bilo ruke, bilo je udarca lopte u telo. Međutim, tačno tako, bilo je na 15 metara od mene. Igračima u slučajnici sam rekao da moramo da nastavimo ovako, da sigurno prvenstvo neće da se završi ni ovim, ni na ovakav način, a mi ćemo se potruditi da smrsimo konce mnogima koji misle da su na ovaj način rešili neke stvari i mogu slobodno da im poručim da nisu. 22. minut, čist penal nad Željkom Dimitrovom. To je već bilo malo dalje od mene, ali s obzirom da je bio, da je se video i čuo kontakt do nas, jedina moja dilema je da li je, jedina moja dilema je bila, pošto nisam video liniju, da li je to bilo unutra ili napolje, ali s obzirom da je bilo unutra, kontakt se čuo, video, kažem, eto, iz svih tih stvari mislim da smo zaslužili više od ta tri boda, ali uzet ćemo ih tamo gde se svi oni koji misle da je prvenstvo gotovo najmanje nadaju. U 52. minutu Bojan Stamenković je iz drugog plana utrčao i glavom postigao gol koji je poništen. Jedina šansa nam je bila možda neka čistija situacija od toga. Inače, ovo je tipično, ja sam i komentarisao tamo sa mojim prijateljem koji je akter utakmice, pa sam mu rekao da je to čista zaštita domaćina na način kako se to čini u okružnoj ligi, a to je nivo mnogih stvari u današnjoj utakmici bio osim igre. Svaki centar šut upućen, ako se ne stigne faul, ako je čista lopta, onda se svira ofsajd na centar šut za koga je svima jasno da se ne radi ni o pola metra ni o metru, nego o 5 metara. Šta drugo da kažem? Vidjet ćemo, kažem, ja što kažem sigurno, ja kažem da se prvenstvo sigurno još nije završilo koliko god neko mislio da jeste.